Ajde, Joksiću. Pa ajde, evo za početak, kupanje prvi put sa svim ovim momcima. Jeste. Mi smo se sa nekima već upoznali. Kada smo došli ovde, neki su bili povređeni, pa su bili na rehabilitaciji, pa su sad došli, ali uglavnom to su momci koje ja poznajem, neke lično, neke iz novina. Tako da ovaj prvi dan je protekao u upoznavanju i jedan lagani trening više za medije nego što njima to treba, tako da od popodne počinjemo sa ozbiljnim radom. Je li ima nešto konkretno što se tiče određenih igrača poput Davidova ili Brašanca, koja vidim nije tu trenutno? Davidov nije tu, Davidov će nastaviti karijeru u inostranstvu, to ono što ja znam. Brašanac se nije pojavio na okupljanju, ne znam koji je razlog, dobio sam informaciju da će doći popodne, ali ovo ovde i Brašanac plus i još dva igrača koja trenutno nisu sa nama su ekipa na koje računamo u ovom trenutku. Iz kog razloga Zabija nije na terenu, videli smo na gore? Zabija treba da obavi medicinske preglede i to je normalno, kod njega je procedura malo drugačija. Šta je planirano za prva 2-3 dana pre tada? Pa za sutra su planirana laboratorijska testiranja funkcionalna dole u FNP-u, u Viti Maksimi, a druga grupa će raditi ovde terenska testiranja i popodne normalan trening i u sredu će se promeniti grupe i u četvrtak ujutro putujemo na Tar. Znači po 2 treninga sutra? Da, od sada pa do kraja života po 2 treninga. Koliko igrača planirate da povežete? Da li su svi? Sve. Prvi deo priprema, vodit ćemo sve igrače koji budu u kadru. Stranci, Anderson, Manga, Kamara? Manga i Kamara imaju obaveze prema reprezentacijama svojim, pošto je u Africi sad u toku su kvalifikacije i za Afrički kup nacija i za svetsko prvenstvo, oni to drugačije rade, a Anderson se nije pojavio, ne znam iz kog razloga. A kada će da bude, da kažemo, kraćenje iz spiska, s obzirom da svi znamo da ne može se raditi baš sa velikim, ovolikim, skoro 30... Pa dobro, ima nas dosta ovde, ima dosta trenera, tako da trudit ćemo se da svakom igraču ukažemo pravu šansu, da mu ukažemo dužno poštovanje, jer to je naš posao, mi smo faktički njihov servis ovde, a ne oni naš, ali za pripreme za put u Sloveniju će spisak biti skraćen i igrači koji budu otišli u Sloveniju će biti ti igrači na koje ćemo računati u prve 4 utakmice u evropskim kvalifikacijama. Da li to znači da rok koji ste pominjali za njihovo izjašnjavanje za eventualni odlazak iz Partizana će da bude taj do polaska na pripreme Slovenije? Pa uslovno rečeno da, međutim u slučaju neke ekstremne ponude može se i promeni nešto.
Očekujete li još igrača do polaska na Taru? Pa ne. Do polaska na Taru, pa ne verujem, možda još jedan, ali to bi bilo to uglavnom sa čime raspolažemo za prvi deo pripreme. Spusti mikrofon, da li jedan je odešao? Štoper iz inostranstva ili domaći? Po ovom trenutku mi imamo 3 štopere, imamo još 2-3 igrača koji mogu da odgovore zahtevima te pozicije. Nećemo žuriti, u svakom slučaju da ćemo probati da angažujemo jednog štopera koji bi pojačao konkurenciju, jer za sada imamo 3 klasična štopera i treba nam još jedan, pošto moja neka filozofija je da na svakom mjestu treba imati po 2 igrača i da je to neki optimalan broj igrača za dobar rad. Kog rivala, jeste malo daleko, tek 25. je žrebanje, ali kog rivala priželjkujete? Nemam nekih posebnih želja. Generalno, u današnjem fudbalu ne postoje rivali protiv kojih je neko 100% favorit, tako da svaki rival će biti pažljivo analiziran i da ćemo mu dužno poštovanje i respekt, jer samo na taj način možemo da napredujemo. To je to. Hvala.